dobar dan. Vi gledate Uz jutarnju kafu s Kurirom, ja sam vaš domaćin Ratko Femić. I odmah ću, kao i svake nedelje, kako počnemo nedelju, ja vam zgadim tu nedelju nekim teškim temama, ali prvo ćemo da prelistamo novine. Šta ćemo, što su nam takve teme, takva nam je stvarnost, ne bežimo od toga, mi ne slikamo stvarnost ružičasto, nego govorimo onako kako jeste. Dovodimo tu neke goste da vam objasne o čemu je tu reč ili da predlože neke alternative. A da vidimo šta je to na naslovnoj strani Kurira danas, kaže, dižu se radnici iz cele Srbije, srpska vlada gladnima ne veruje. A koja pa to vlada gladnima veruje? Dakle, reč je o štrajkovima zaposlenih u Fijatu, Goši, Gorenju i tako dalje. Vidjet ćemo, radnici nezadovoljni. A evo, to je bila tema verovatno u vikend izdanju, ovdje već je to prošlo, ali Narodna milicija uhapsila oko 360 ljudi u nekoj akciji Ares. Pronađeno je dosta droge i oružja. Mene baš interesuje koliko će od tih 360 uhapšenih da dođe do pravosnažne presude. Jer obično imali smo i ranije neke bombastično predstavljene akcije, pa posle ne bude ništa od toga. Uglavnom se ti ljudi puste i pojeo vuk magarca. Kaže, hiljade heroja umrlo čekajući Vulinov zakon. Ministar policije se ponovo uplašio. Stefanović bežio od odgovornosti i novinara. Krvavi vikend na putevima, četvoro mrtvih povređeno i troje dece. I jedna lepa vest za ovo jutro. Srpkinja osvojila Wimbledon. Olga Danilović na krovu sveta. Svašta, ja jutro isto ne funkcionišem baš dobro. Dobro, kasnije ćemo malo detaljnije. Da vidimo šta piše danas, kaže istoričarka Dubravka Stojanović. Ratovi 90-ih nisu mentalno završeni. Nastavlja se totalna obustava rada u kompaniji Fiat automobili u Kragujevcu. Neozbiljnost vlade i neznanje ministra Kneževića. I još jedna tema o štrajkovima. U danasu, kaže, štrajkači u Fiatu, Goši i drugim preduzećima nisu sami. Svašta se tu dešava i svašta možemo da očekujemo. Vidite, ovo leto ili uvek sindikalci najavljuju neku vruću sindikalnu jesen. A sada, pošto evo pričamo o tim nekim preduzećima i o svakakvim stvarima, ovdje smo pričali o pljačkama nekim raznim. Sad ćemo da pričamo o nekoj oduzimanju dozvole Takovo osiguranju. A oduzimanje dozvole je onako urađeno pod krajnje sumnjivim okolnostima. Kada je Takovo osiguranje praktično našlo strateškog partnera iz Nemačke i moglo je da krene sve nekim boljim putem za to osiguranje, za tu osiguravajuću kuću, ali nije, jednostavno 400, mislim da je 480 zaposlenih da se našlo na ulici. A sa mnom je advokat Aleksandar Ilić. Tako je. Dobar dan, Ratko. Dobrodošao, Aleksandre. Želeo bih da pre svega pozdravim sve vaše gledaoce. Drago mi je što ste me pozvali u emisiju da javnost upoznamo sa svim, da kažemo, sumnjivim okolnostima koje su obeležile ovaj slučaj. Želeo bih pre svega da kažem da ovaj slučaj je imao svoj epilog i u Narodnoj skupštini i već se neko vreme, da kažemo, provlači kroz sredstvo javnog informisanja. A da, čini mi se da su Marinika Tepić i Zoran Živković prošle nedelje... I prošle nedelje su pričali o tome i prošle godine su neki poslanici postavljali pitanja našoj guvernerki da razjasni okolnosti pod kojima je Takovo osiguranje oduzeta licenca za rad. Želeo bih da kažem pre svega da je naše tržište osiguranja u ovom trenutku i u trenutku kada je oduzeta licenca zatvoreno za nove, da kažemo, greenfield investicije i otvaranje novih osiguravajućih društva. Tako da sve strane kompanije koje eventualno žele da dođu ili domaći investitori koji žele da otvore novo osiguravajuće društvo ne mogu to da urade, da kažemo, od nule, već moraju da preuzmu ili da kupe neko postojeće osiguravajuće društvo. Dakle, ne bi mogao sad niko ko ima, bez obzira na to koliko ima volje, novca i znanja, da uloži recimo u pokretanje tog osiguravajućeg biznisa? Nažalost, ne.
Narodna banka je donela izvesne odluke u tom smislu da ne dozvoljava više otvaranje novih osiguravajućih društava od nule, već moguće je samo preuzeti neko postojeće osiguravajuće društvo. Jedan od takvih investitora koji je bio iskazao nameru i želju da uđe na naše tržište, a cilj je bio da svojim novim učešćem obori cene polisa i troškova koji građani i pravna lica imaju vezano za osiguranje imovine i drugih oblika osiguranja, jeste Ergo jedna ogromna, jedna od najvećih evropskih osiguravajućih društava koja je imala prethodnih godina, čini mi se prošle godine, oko 50 milijardi eura prihoda od polisa. A ono je već duže vreme skenirao ovo tržište i obišlo je više osiguravajućih društava. Da, ali evo šta je meni tu interesantno. Ako je takovo osiguranje bilo u tako lošoj situaciji da mora da mu se oduzme dozvola, zašto je Ergo baš od svih osiguravajućih društava izabrao takovo osiguranje? Ako je to ozbiljna osiguravajuća kuća, koliko ste rekli da su oni imali vredno? 50 milijardi, to su ogromne. Da, to su ogromne svote, jel? Ako su oni stvarno tako ozbiljna, a jesu, poznata su, jel, evropska osiguravajuća kuća, zašto baš da posluju sa nekom osiguravajućom kućom koja nema neku zdravu bazu, da kažem? Slažem se sa vama i to i nije logično da jedna ogromna, tako renomirana osiguravajuća kuća dođe i da kupi nešto što je, da kažemo, problematično i nešto što ne radi po zakonu. Naime, tako u momentu oduzimanja licence, tako je bilo na četvrtom ili petom mestu po profitabilnosti i zauzimanju tržišnog učešća na teritoriji Republike Srbije vezano za sve vrste osiguranja. Ergo, ta velika nemačka, sedište te osiguravajuće kuće je u Nemačkoj, u Düsseldorfu, oni su tražili partnera preko kojeg bi ušli na ovo tržište. Obišli su dva naša najveća, ili jedno, čini mi se, Dunav osiguranje, tamo se nisu puno zadržali, onda su otišli u AMSS, isto se tamo nisu zadržali, i videli su da su to, da kažemo, neka društva koja nisu po njihovim merilima. I došli su u tako osiguranje. I tu su pokazali interesovanje. Nastavit ćemo tu gde smo stali, samo imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje, pozdravljam vaše gosta i drago mi je što ste doveli baš advokata. Ja se javljam vezano za temu koju obrađujete danas. Prošle godine u julu mesecu sam otišla da se interesujem za dobrovoljni penzijski fond Dunav osiguranja. Rečeno mi je kakvi su uslovi i rečeno mi je da u svakom trenutku mogu svoj novac da povučem ukoliko bi mi bio potreban za neke zdravstvene potrebe. Kada je sklopljen ugovor, uplaćene su 4 rate po 5.000, ja sam dobila odgovor da ne mogu svoj novac da povučem do 58. godine života. Sada imam 55 godina, a prilikom sklapanja ugovora je rečeno da prvu penziju mogu da podignem u 58. godini. Na reklamnom flajeru Dunav osiguranja, ćerke firma Dobrovoljni penzijski fond Dunav osiguranje, koji nemaju veze sa Dunav osiguranjem, u pravnom aktu tako stoji, je javno rečeno da novac može da se povuče bez bilo kakvih sankcija. Postavljam gospodinu advokatu pitanje, ko može da manipuliše sa mojim dobrovoljnim davanjem novca za moju penziju? Ako sam ga dala i mogu da ga povučem, zašto mi se to sada brani? I čijem ingerencijom rade, da li Narodne banke Srbije? Ja, evo sad ste spomenuli da je nemačka kuća otišla iz Dunav osiguranja, pa je otišla iz AMSS. Koji su razlozi zašto odlaze? Evo ovako. Vaši odnosi sa pomenutim privatnim penzionim fondom regulisan je ugovorom koji ste potpisali. U njemu je tačno definisano koje su vaše obaveze, koje su njihove obaveze prema vama, kao i uslovi pod kojima ugovor može da se raskine. Pored
tog ugovora, velike osiguravajuće kuće imaju i poseban pravilnik koji se zove opšti uslovi poslovanja, u kojima se obično sitnim slovima definišu sve ono što nije definisano ugovorom, a koje na neki način isključuju prava osiguranika kao druge ugovorne strane u tom odnosu. Tako da, da bismo mogli da vam damo precizan odgovor na vaše pitanje, morali bi da kažemo, proanaliziramo sve odredbe ugovora koji ste potpisali i, da kažemo, opšta uslova poslovanja na koji se taj ugovor zasigurno, da kažemo, upućuje, na koje upućuje. Tako da... Ne mogu ja vas da nađem. Pa, da bi možete, vi videli taj ugovor, ukucajte. Jer ako sam ja po ugovoru pre sklapanja ugovora dobila zvaničnu informaciju, da li smatrate da je normalno da sa lažju pokrivaju ono što su sami rekli? Znači, novac može da se povuče bez bilo kakvih sankcija. Pravilo, ako mogu ja nisam pravnik, ali gospođo, jedno je ono što vam kaže, a drugo je ono što vi potpišete. Tako je. Dakle, ono što je u dokumentu, kako ste se obavezali, šta piše u ugovoru, to je jednostavno sve to pismo. Nažalost, to je tako. Mi sad u ovom trenutku ne možemo... Da, sve to pismo sa kamatom na naše dobrovoljno davanje, je li tako? Nažalost, tako je. Da. Odlično što, ja mislim, ipak verujem advokatu da će sa zakonima da se promeni nešto. Nažalost, i ja verujem u ovu državu. Takvim stvarima. Jer ako vam neko pozove da date dobrovoljno za sami da uplaćujete za penziju, a vidite kako se sada događa sa ljudima koji rade za mala primanja, znači ako ja sama odvajam i sama stvorim svoju zaradu, pa nije lepo da mi neko stavi ruku u džep i da mi ukrade to što sam mukotrpno zaradila. Slažem se sa vama. Ja predlažem da se javite posle emisije gospodinu Ratku. Pa možete, ja ću... možete da ostavite kontakt u režiji, pa ćemo da vidimo nešto. Da... Ja ću vam pomoći oko toga. Hvala što ste se javili. Evo, ajde da nastavimo gde smo stali. A stali smo da je nemački investitor, nemačka osiguravajuća kuća na kraju, pošto je došla jeli, u Dunavi i AMSS, da je došla u Takovo i da su tu da su pokazali interesovanje da posluju sa tom kućom. Tako je. Da. Oni su dubinski skenirali poslovanje, poslovne knjige, procedure vezano za rad pomenutog Takovo osiguranja i bili su prezadovoljni radom. Dakle, oni su procenili da mogu da rade sa tom osiguravajućom kućom, jer je ona na nekim zdravim osnovama. Tako je. Hteli su da kupe 100% učešće u društvu i imali su za cilj da pomenuto osiguravajuće društvo sa četvrtog ili petog mesta na našem tržištu za jedno vrlo kratko vreme dovedu na prvo mesto. Ali ono što je bitno i da ponovim, ajde možda gledaoci nisu obratili pažnju na to, da je došla ta osiguravajuća kuća i da je, jeli, da su uložili u takovo osiguranje, oni bi tom jednostavno zdravom konkurencijom spustili cene nekih polisa osiguranja. Jeli? Tako je. Došlo dakle... bi... Postoje izvesne studije međunarodnih finansijskih institucija koje su došle do zaključaka da su troškovi osiguranja na našem tržištu neprimereno visoki. Šta to znači? To znači da građani i pravna lica prilikom osiguranja svoje imovine, života, kod autoodgovornosti, da kažemo svih vrsta i vidova osiguranja, plaćaju neumereno visoke polise. Šta to znači dalje? To znači da osiguravajuća društva zadržavaju veći nivo profita na teret, na uštrb građana i privrede. Ergo, ukoliko bi došlo i da je došlo uopšte, oborilo bi jer svojim prvo finansijskom snagom, drugo svojim efikasnim poslovanjem, svoje polise bi, da kažemo, definisao na nižem nivou troškova nego što radi to konkurencija. Naravno. Dakle, to je otprilike taj posao, uzimanje dozvole za rad, takovo osiguranju,
prelomi se preko leđa građana. Jer je jednostavno u interesu građana da mi ovde imamo neku slobodnu konkurenciju, da imamo otvoreno tržište tih osiguravajućih kuća, bez, ne znam, guranja nekih osiguravajućih društava, da jednostavno imamo tu tržišnu utakmicu koja bi bila u korist građana. Tako je. Ako mi kao društvo težimo da kažemo slobodnom, liberalnom učešću svih učesnika na tržištu, onda je na prvom mestu propis Narodne banke da ne dozvoljava slobodno učešće drugih lica koje bi osnovala nova, da kažemo, osiguravajuća društva suprotno konkurenciji, a naročito je bio akt protiv slobode tržišta jeste oduzimanje te licence tako osiguranju. Jer bi time da je došao Ergo sigurno bilo omogućeno da sve polise prateći odluku Erga, sva ostala društva bi želela da se takmiče. A šta je obrazloženje bilo Narodne banke Srbije? Jer ja sam čitao u nekim tekstovima ranije guvernerka Narodne banke Srbije, gospođa Jorgovanka Tabaković, ona kaže da su to jednostavno gluposti, ma kakav strani investitor, ma nije uopšte bilo toga. Dakle, ona odbacuje da je uopšte bilo, ne znam sad da li pregovor, ali da je to bilo eto tako, kao da je Ergo bio zainteresovan. Iako mi imamo neka i pisma o namerama, imamo prepisku, dakle, postoje dokumenta za to. Narodna banka je utvrdila da, navodno, tehničke rezerve tako osiguranja nisu adekvatne. E, ajde da objasnimo i meni, a i gledaocima, šta su to tehničke rezerve? Tehničke rezerve su rezerve koje je društvo za osiguranje dužno da poseduje, a koje služe za solventnost i likvidnost jednog osiguravajućeg društva. Ta obaveza je propisana zakonom o osiguranju i te tehničke rezerve služe da one omogućavaju da osiguravajuće društvo odgovori svim zahtevima za naknadu štete. Dakle, ukoliko bi se desilo da svi osiguranici istog dana traže da im se isplate njihova sredstva, osiguravajuće društvo mora da bude sposobno da to uradi. I da isplati. Da. Tako je. E sad, po zakonu o osiguravajućim društvima to mora da bude 100% popunjeno. Tako je. Takovo osiguranje u tom momentu kada mu je oduzeta dozvola imala koliko? Imalo je oko 91,8 pokrivenost. 91,8 pokrivenost. Ali, šta je tu problematično? Takovo osiguranje imalo 91,8, a sva osiguranja zajedno... Prosečna je bila 91,7. Da kažemo, najveći igrači na tržištu, državne osiguravajuće društva, imali su daleko ispod pokrivenost tehničkih rezervi. Ali ja bih želeo da ukažem... Ali kako onda, gospodine Iliću, ako je to tako, a takovo osiguranju je uzeta licenca ili dozvola, kako se kaže, kako su ostala osiguravajuća društva, ako ona također nisu imala pokrivenost tim tehničkim rezervama, kako je njima ostala dozvola? Nažalost, ja isto to pitanje postavljam, ali nemam odgovor, osim da u tome vidim neki, da kažemo, neki uticaj ljudi ili korupcije ili nečeg drugog, ali zaista ako bismo se dublje bavili ovom problematikom, ušli bi u sve one probleme sa kojima se ova naša država i suočava, od političkog uticaja, korupcije i, da kažemo, tajkuna, pozicija sile i neformalnih uticaja sa kojima mi obični građani vodimo borbu gotovo svaki dan. Ali ja sam želeo samo da ukažem, ne bih želeo da se bavim ovako nekim neformalnim stvarima, želeo bih samo da ukažem kratko kakav je to problem sa kojim se tako osiguranje suočilo. Gde je problem? Problem je što osiguravajuća društva nadzire Narodna banka, odnosno vrši taj neki korektivni nadzor nad tim osiguravajućim društvima. Kako ona to radi? Ona to radi preko lica koje se zovu aktuari. Ti aktuari dolaze u periodične inspekcije osiguravajućih društava i vrše takozvano izveštavanje Narodne banke o stanjima, finansijskim, da kažemo, pozicijama u jednom osiguravajućem društvu. Kako se izračunavaju te tehničke rezerve? Te tehničke rezerve se izračunavaju tako što se
da kažemo, s jedne strane izračunaju prosečne štete s jedne strane, odnosno to su ti neki rizici izloženosti jednog osiguravajućeg društva svim mogućim štetama po polisama koje ima zaključene, i na osnovu toga se izračunava pokrivenost... Dakle, to nisu štete koje su nastale, nego koje mogu da se... Moguće štete. I na osnovu toga se izračunavaju tehničke rezerve. I tu jeste što je zlonamerno od strane Narodne banke. Nivo šteta u tako osiguranju neprimereno bio izračunat na visokom nivou. Tako da, kada dakle, možda bi bila tehnička pokrivenost i 100%... 100% ili možda 1% manje. Znači, da. Tako da, to u tome jeste što sve žalbe i svi prigovori tako osiguranja povodom takve aktuarske procene su bile odbijene od Narodne banke, što je dovelo do... Aktuari. Da. Idemo na još jednog gledalca, pa ćemo da nastavimo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan i poštovanje. Poštovanje za vas. Zemuna, pozdrav vama i vašem gostu, jako lepa tema. A da se našalim, poslaću vam razgovor za telefon za ovaj mesec, uvijek vas čeka kad treba da se uključi, ne može. Ovako. Ima 68 godine, što pokojne majke naviku, uvek je osiguran stan preko Dunava osiguranja, koja je stara kuća, dobra, dve intervencije gde su se pokazali korektno. Od 70. su imala lično, koje sam svaku trenutku mogla da podignem akumulirane sredstva i da uvećam premiju. Loše iskustvo je s Balkanom posle saobraćajne nesreće koji se ugasio i sve se isplatila ja. Preko infostana su se slale ponude i samo na lični zahtev građana smo dobijali police na kućnu adresu. Šta će biti sa Unikom koji imam... osiguranje i kada sam videla da posle smrti, a posle 65. godine dobijam otprilike tarifu za popa i onog što će da iskopa rupu, složila sam se. A veliki krediti me interesuju koji su osigurani kod Unike ili Triglava, da li će tu nešto da se menja? Pa se to su domaće jake kuće, ja nisam išla na strane kuće. Ja ne kažem da je Vine Broke bio loš, samo se ljudi nisu 92. snašli da uplaćuju tamo. Znači, jednostavno, mora neko da stoji iza takvih kuća. Moje iskustvo s Dunavom je bilo korektno što se tiče osiguranja stana. Nikad ne znate šta može da se desi dva puta. A lično osiguranje Dunav je uvek isplaćivao pare na ruke sa uvećanjem premije posle. Znate, slati preko infostana i na mamac navuči građane, pa moram se poslati i dokumentacija koja je to vrsta osiguranja. Nisu to sume velike, ali puza toliko godina nisu ni zanemarljive. Molim vas, najvažnije mi je pitanje šta je sa osiguranjem velikih kredita kod Unika, čije sam ja završila kurs, ili kod Triglava. Hvala i prijatno. Hvala vama. Pa to sad, nisam siguran da sam razumeo gledalca u kom smislu šta je sa osiguranjem. Osiguranje velikih kredita. Ja nisam stručnjak za osiguranja. Mislim da su to, Unika je jako dobra osiguravajuća kuća ili društvo. Tu mislim da nema trebalo bi jednostavno, ne može da ima. Ako osiguravajuće društvo stvarno ima dozvolu za rad, ako stoji iza njega i Narodna banka Srbije i to, koliko god da se prema nekome loše postupi, recimo, ovi koji rade, to što je osigurano, osigurano je. Tako je. Ja nema tu, da nema kažem, tu prevara, jednostavno. Tako je. Kada dođe do osiguranog slučaja, svako osiguranje bori se da na sve načine da ne isplati tu štetu. Tako da će oni, ali to je prirodno, da kažemo, jer se oni bore da sačuvaju svoje fondove. Da kažemo, u slučaju nekog osiguranog slučaja, osiguravajuće društvo će tražiti bilo kakvu manu u tom događaju da ne isplati osiguranu sumu i to je normalno. Naravno, to rade osiguravajuće kuće. Tako je. Dakle, u redu, rekli smo, dakle, što se tiče te procene tehničkih rezervi, po vama ona je preterano visoko postavljena i nerealno procenjena. Da. I to je vodilo, jeli, oduzimanju licence. Tako je. Sljedeći nonsens koji se desio sa takvom osiguranjem jeste kada se
otvorio likvidacioni postupak, jer kada oduzme Narodna banka licencu, sljedeća faza je likvidacija društva. To je, da kažemo, neki prisilan način gašenja jedne osiguravajuće kuće, gde... Ali pazite, gašenje jedne osiguravajuće kuće koja ima osnove da radi, da funkcioniše, da njeni zaposleni rade, tako, na zadovoljstvo građana koji su osigurani kod njih. Tako je. Znači, tu je preko 400... Čini mi se 480 ili tako, ili 8 ili 80, mogu da provjerim, ali jako dosta ljudi je ostalo bez posla. Znači, tu su ljudi zarađivali, da kažemo, i njihove porodice sredstva za izdržavanje i za život. Na neki nasilan način, aktom guvernera i Narodne banke, oduzeta licenca, pokrenut likvidacioni postupak, imenovan likvidacioni upravnik, koji nije želeo da izjavi žalbu, odnosno da pokrene upravni spor protiv Narodne banke kao donosioca jednog takvog akta o ukidanju licence. Znači, Narodna banka, Agencija za stečaj i sanaciju banaka je postavila likvidacionog upravnika. On pitanju je žena, naravno nije htjela da ide protiv odluka onoga koji je i nju postavio, da kažemo, na funkciju likvidacionog upravnika. U takvoj situaciji jedini način da izazovemo i osporimo takvu jednu odluku bila je tužba koja je podneta od strane akcionara, vlasnika osiguravajuće kuće. Takvo jedno ovlašćenje proizilazi iz Zakona o privrednim društvima, ta tužba se zove derivativna tužba, gde akcionari mogu u ime društva da podnose tužbe. Dobro, vi ste tužili koga? Narodnu banku? Mi smo tužili Narodnu banku i Upravni sud, a tu čujem opet iza stoji da je tu bio i, da kažem, uticaj Narodne banke preko najviših funkcionera, da se odbaci takva jedna tužba. Upravni sud je stalno stanovište da akcionari nisu ovlašćeni da podnesu tužbu, već to može samo raditi likvidacioni upravnik. A to je jedan nonsens koji je nemoguć. Znači, takvo postupanje suda je u direktnoj suprotnosti sa Ustavom i svim konvencijama koje je ova država potpisala. Znači... Imamo nekoga na vezi da vidimo, pa ćemo da nastavimo gdje smo stigli. Izvolite, u programu ste. Alo. Dobar dan. Alo. Izvolite, čujemo vas. Dobar dan. Dobar dan. Sreten Ilić na telefonu. Izvolite, Svetozar. Hteo bih samo da pozdravim svog advokata i da mu poželim uspešan rad. Hvala, hvala, Sreten. Ništa više. Valja ću ja doći do tvoga komada. Hvala što ste se javili. Ili imate možda neko pitanje? Sve znam. Samo da ga pozdravim i da nastavi tako da radi. Hvala, hvala. Hvala. Ovo mora da je neko od akcionara, je li? Ne, to je jedan gospodin koji ima neki drugi spor, ali eto, čovjek prati, pa je... Da, dobro. Ali evo, rekli ste, to je jedan nonsens također, da, je li šta, likvidacioni... Upravnik nije želeo, glupo je očekivati da se žali protiv kuće koja ga je postavila. Znači, protiv svog poslodavca. Tako da žena je odbila da se žali, iako je to u suprotnosti sa društvom čiji je ona likvidacioni upravnik. Koji je zadatak likvidacionog upravnika? Likvidacioni upravnik je dužan... Da vas likvidira. Da se likvidira, ali pre toga da skupi svoju imovinu iz koje će se namiriti poverioci i akcionari. Ali je dužna da, po zakonu, tako da preduzima sve pravne radnje koje idu u interes društva koje ona zastupa. Znači, ona menja direktora, a direktor je po zakonu dužan da radi u interesu društva čiji je direktor, ali tako? Da, da. E, odbivši da podnese tužbu protiv odluke Narodne banke, ona je direktno išla protiv interesa društva čiji je ona zastupnik, zakonski zastupnik. Tako da su akcionari poneli tužbu, Upravni sud je odbio to. Mi smo onda se dalje žalili Vrhovnom kasacionom, a onda je Vrhovni kasacioni sud izbacio jednu novu pravnu, da kažemo,
koncepciju koji kaže da mi ne možemo da tužimo jer nismo, jer akcionari nisu bile stranke u postupku, upravnom postupku u kojem je donesen akt o likvidaciji, o oduzimanju licence, a već to može samo društvo. Znači, oni nas opet vraćaju na likvidaciju od upravnika. Koji neće da se žali kuće koja ga je postavila tu. Tako da, eto, to je naše sudstvo, naše pravosuđe. Pa mislim, ajde, čućemo sad šta kaže još jedan gledalac, pa ćemo da nastavimo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdravljam vas. Hvala. Domaćina i gosta. Hvala. A znate šta, evo prvo da vam kažem da danas, list Danasa nema u Karlovcima, u Sremskim Karlovcima. Pošto ja redovno kupujem i Kurir i Danas, Kurir sam našla, ali Danasa nema. Da... Šta je, je li se rasprodao ili... Ne, nije uopšte došao, kaže. Tako mi je u Sremskim Karlovcima, javit ćemo kolegama iz Danasa. E, tako, ja bih vas molila, pošto sam svaki dan kupujem i Kurir i Danas, pa... A znate šta, sve je ovo lepo što mi pričamo i većina u Srbiji ovako razmišlja. Ali znate kako ima ono, idu mama i sinčić kroz pijacu i ova jedna žena viče trešanja, trešanja. A on dođe pa kaže toj ženi, kaže, teto, za džaba vičete trešanja, kod moja mama nema novaca. E tako mi samo pričamo da li će se nešto desiti u ovoj Srbiji, da ovo je strašno, ovo što su pohapsili, zašto, ja hoću da znam ko su ti ljudi imenom i prezimenom, to što oni puste da su pohapsili i tako, to znamo mi svi, ko su to i kakvi su to ljudi. Ljudi su zastrašeni, verujte, u malim sredinama ima lokalnih, njihovih, koji zastrašuju ljude, koji, a država na sve moguće načine, počev od struje, informatike, ovog onog, svi rade kako šta hoće. I kad čovjek ne vodi računa, to je strašno. Uzimaju pare, varaju. Država nam je strašna. Gospođo, tako se ljudi, tako se neposlušni građani drže u pokornosti da ne budu neposlušni jednostavno. Da, da. A mi ne treba da se plašimo, treba da živimo kao slobodni ljudi. Jeste to da je teško danas u ovim svim uslovima kada su niske penzije, niske plate, čovek koji je na rubu egzistencije, on gleda da zadrži svoj posao. Ali treba malo stegnuti zube i treba onaj malo naš, kako da kažem, inat da proradi. Pa ne znam. Pa će onda možda i neke stvari drugačije da se seku. Znate šta, ja sam bila 5. oktobra u Beogradu i jako sam se i razočarala i svega, moje dete ostala je bez posla zato što nije htela da se učlani u Naprednu stranku. I sad sedi kući, dete... U školu ide, zet isto ne radi. Šta da vam govorim? A deda i ja 50.000 zajedno imamo penzije. Onda, a ima i gorih, ne kažem. Ima, ovo je strašno. Oprostite, malo sam uzbuđena. Ništa, ništa. Hvala što ste se javili. E, upravo je to. Kažem, svi slučajevi koje ovde ovako nekako provučemo, koje obrađujemo, sve to nekako ima veze jedno sa drugim. Evo recimo, vi sad govorite o tome i sad toliko je to, kako ja kažem, vi ste advokati, verovatno i vama je, pa jeste smešno, jeste malo komično. Kao recimo ono što smo nekad gledali u Monty Python, oni vas vrte tamo onako kroz birokratiju, pa vas vrati na isto mesto, na mesto gde vi nema šta da tražite jer je, jeli, likvidaciona upravnica već rekla, pa ja neću da se žalim. Jeste da je to moj zadatak, ali mene ovde ta kuća postavila, ja neću da se žalim. Naravno. I sada šta vi da radite drugo? Ništa, mi smo se obratili, ostalo nam je još jedno pravno sredstvo pred domaćim pravosuđem, to je ustavna žalba. Računamo da će Ustavni sud kao najviša institucija u ovoj državi ipak zauzeti stav kojim će se zaštititi na neki način naša prava, da barem podnesemo tužbu, da nam moguće je da Upravni sud razmatra i, da kažemo, razmatra zakonitost odluke Narodne banke o oduzimanju licence. Što da rade građani onda, nađu se recimo u tako nekom pravnom problemu gde ga vrte
kao u centrifugi, onoj veš mašini. Ko nema dobrog advokata i strpljivog advokata, jednostavno može da... Nažalost, može samo da odustane od svojih prava. Znate, kada sistem ne funkcioniše, često se kaže pravda je spora, ali nekako dostižna. Ja mislim da samo uporan čovjek ipak može da dostigne taj neki ideal pravde. Ovdje ima još poštenih ljudi i još dobrih sudija. Možda su malo preplašeni od tog nekog političkog uticaja, ali verujem da dolazi neko novo vreme. Pa ja verujem isto, evo i ova emisija, mi gledamo nekako ljude da bocnemo, da ih probudimo. Jednostavno da žive kao podići glavu, da živimo kao slobodni ljudi, jednostavno. Nismo mi sad tu neke bundže, ali jednostavno hoćemo da živimo normalno. Imamo još jednog gledaoca. Šta vi kažete na sve ovo? Dobar dan. Dobar dan. Šta da kažem, mislim, mnogo toga je već rečeno. Ne znam šta bi dodao, ali bi imao jedan predlog, ako hoćete da mi dozvolite da vam predložim, za jednog gosta u narednom periodu, ako dozvoljavate. Pošto ja sam preslušao više video snimaka i intervju tog gospodina i mislim da bi bilo korisno da i narod čuje, a radi se o gospodinu Branku Dragašu. Aha, da, vi ste već zvali, rekli ste. Verovatno, vi znate o njemu možda i više nego ja. Pa ja bih vas zamolio, ako je moguće, mislim da bi puno značilo da i on bude gost kod vas u emisiji. Evo, moj kamerman ga već zove. Potpuno se slažem, sve ovo, kod nas, to je katastrofa. To nema reči više, znate. Tako, hvala vam. Hvala vam. Režija, zovite gospodina Dragaša. Dobro. Dakle, kažete, jedino uporni stižu do pravde. Je, kako se kaže, ono, ne ljubi lep, nego uporan. Tako je. Tako. Tako je u životu, tako je i pred sudom. A vi u takovom osiguranju ste jako uporni i Boga mi može da se desi, sedište takovog osiguranja je u Kragujevcu, je li? Tako je. Može da se desi, Boga mi, da sa radnicima Fijata u Beograd dođu i akcionari takovog osiguranja. I radnici, bivši radnici takovog osiguranja. I bivši radnici takovog osiguranja. I kako je to, recimo, onako tragično da se kaže, sad kad sve ovo ispričamo mi, kad kažete da je ono, da je jedna velika osiguravajuća kuća evropska došla tu, procenila da može da radi sa tim osiguranjem, a mi sada govorimo o bivšim radnicima tog osiguranja. Nažalost, to je tako. Dugo se pričalo za taj Kragujevac da je to dolina smrti. Dolina gladi. Dolina gladi. Da tamo ljudi jedva skapavaju, da kažem, kraj sa krajem. Mislim da je zaista radnik u našoj zemlji počinjen i kao što pišu novine, jedino u Indiji su niže plaćeni. Ja sam bio u Indiji i mislim da je tamo, ako je to zemlja u kojoj je pakao na zemlji, onda je to tamo. Jer prosto... Velika gužva. Velika gužva, 1,5 milijardu ljudi, velika zagađenost vazduha, siromaštvo enormnih razmera. Ali nuklearna sila. Ali nuklearna sila i... njihova snaga je u njihovoj brojčanosti u populaciji. Da. Nažalost, nas ima malo i mislim da je neprimereno da imaju naši radnici tako niske plate. To je katastrofa, naravno. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Poštovanje, zovem iz Beograda, Zagorka se zovem. Kao prvo hoću da podržim za Dragaš. Jedva sam čekala da čujem njegovo ime i da se pojavi na televiziji. E, baš ćemo da ga zovemo. Prethodnika podržavam i želim ja to isto. Drugo, htjela bi da gospodin advokatu kažem da je upravo ovo što kaže, ako da se pravda može istera duše. Ja sam 20 godina u sudski spor za stan i uspjela sam, zahvaljujući upornost, ničem drugom. Treće, jedno pitanje, ako je moguće, advokat da kaže, vezano za ovo nama što se otimaju penzije. Da li je obaveza taj neko ko nam skine sa čeka gdje nije pisao ugovor da će nam se otimati kad smo ulagali za to,
da neko rješenje mi dobijemo sa obrazloženjem da imamo pravo žalbe, prigovora i to. Da li je to obaveza taj koji nam je oteo? Vi, da gospođo, tako... ko da ne znate gde živite? Ko ma da živimo u nekoj normalnoj zemlji? Znam ja gde ja živim. Ja upravo zato i tako pitanje postavljam. Dokle je ovako samovolja i da jedan čovjek da radi što hoće? Pa hajte, nismo Švajcarci. Dobro, prijatno. Prijatno. Ništa. Situacija, kad, obzirom da je došlo do umanjenja tih penzija, došlo je do umanjenja gotovo svih penzija, samo sa različitim, da kažemo, procentima. I to je urađeno ili zakonom ili opštim aktom, uredbom vlade. Tako da u tom slučaju se ne rade pojedinačna rešenja, jer tako zakon u opštem upravnom postupku i ne predviđa takvo rešenje. Naš premijer je rekao da će doći do povećanja penzije i plata, pa očekujemo da se... Zašto se smijete kad kažete to? Pa, nekako, imamo, da kažemo, suprotne izjave od premijera i od drugih aktera u vladi. Neki kažu bit će, neki neće. Ljudi iz Fiskalnog saveta kažu da ne postoji mogućnost. Ljudi iz MMF-a koji, da kažemo, vrše nadzor nad radom naše vlade i administracije kažu da nema prostora, tako da ja sumnjam da će doći do povećanja. Kad se kaže za penzije, to su kao stečena prava i to. Da. I kako se, recimo, kada trebate da intervenišete, da se tako laički izrazim, na tim stečenim pravima, na koji način se to pravno radi? Da li je to moguće ili to stoji kao ne sme da se dira u to? Pa, po zakonu, penzije građana, penzionera, su u nadležnosti penzionog fonda. On radi po odredbama opšteg upravnog postupka i u zavisnosti od toga da li su vaša prava povređena pred tim fondom, vi podnosite zahteve, žalbe i tako dalje. Znači, jedan pravni postupak koji građani mogu i bez advokata da ostvare. Znači, to je prosto, dakle, da se oni su dužni... Da se obrate PIO fondu, dakle, ali žalbom nekome. Zakon u opštem upravnom postupku, organ koji postupa po zahtevu stranke je dužan da pouči stranku o svim pravim postupkom. Dakle, uzmete fino, presavijete tabak i zatrpajete PIO fond žalbama. Tako je. Koliko penzionera da stigne, recimo, upola toliko žalbi, da vidimo šta će da se desi. Tako je. Mislim da će u fondu, i onako nemaju dovoljno ljudi. Moja supruga radi u tom fondu i tamo je haos, jer mi imamo sada jednu neizdrživu situaciju da imamo više penzionera od radnika. A to je posledica, da kažemo, slabog rađanja nove dece. Više penzionera od radnika. To je neizdrživa situacija za jednu ekonomiju. I ljudi u PIO fondu su toliko pretrpani novim zahtevima za penziju da oni prosto ne mogu da stignu da obrade sve te zahteve. Sada kada ih penzioneri zatrpaju zahtevima za povećanje penzije, šalim se. Pa će onda i oni zaposleni u PIO fondu će onda da izađu da štrajkuju. Tako je. Pa dobro. Evo vidimo o čemu se tu radi, da zaključimo to što se tiče takovo osiguranja. Dakle, vaš naredni postupak je... Naš naredni postupak jeste, čekamo odluku Ustavnog suda po našoj ustavnoj žalbi. Ja očekujem da to bude pozitivna odluka po nas, a nakon toga idemo ponovo pred Upravni sud, gde će naša tužba biti uzeta u rad i prihvaćena kao zakonita i legitimna. I očekujemo da ćemo ukinuti to rešenje Narodne banke o oduzimanju licence. I ukoliko se, dakle, ukine to rešenje o oduzimanju licence, da li je moguće da se ponovo pokrenu pregovori sa ERGOM? Naravno. Mi imamo pismo od strane investitora i neformalne, da kažemo, izjave ljudi iz tog osiguravajućeg društva evropskog ERGO, da će oni, da oni čekaju ishod i eventualno vraćanje licence. Oni će doći i preuzeti to društvo i oni će doći na naše tržište. Ajde, evo, ljudi, da odavde da kažemo da i ja pomognem ovom emisijom, tom stranom investitoru, da ne dovodi samo predsjednik strane investitore ovde.
uradite ono što je ljudski, ono što je po zakonu, jer je to u interesu građana, jednostavno. Imamo još jednog gledaoca na liniji. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Nema, otišao je čovek. Dobro, Aleksandre, to je to. Hvala što ste me pozvali na emisiju i želim građanima lep i uzbudljiv dan, a vama, gospodine Ratko, puno uspeha u daljem radu. Hvala, Aleksandre. Nadam se da ćemo sledeći put, kada vas pozovemo, da ćemo imati lepši neki povod, odnosno da će ova situacija da se razreši, kao što smo rekli, u interesu svih građana i da će taj veliki investitor da dođe ovde, da će jednostavno police da nam budu malo jeftinije. Tako je. Sa zadovoljstvom ću prihvatiti svaki vaš poziv da gostujem u vašoj emisiji. Doviđenje. Idemo polako na vesti, jednu pauzicu, pa se vraćamo u studio sa novim gostom i novom zanimljivom temom.